Genetika vas služi fantastično, rekla bih, i niste baš ni pobornik plastičnih intervencija. Ne, ništa, ne, mene je strah svega toga i mislim da, eto, za sada bar, da treba stariti onako prirodno, negovati se naravno i izgledati što je moguće bolje, ali ne tako da se deformišete i da ne ličite na sebe i da posle moram da u ogledalu sebe pitam ko si ti, ja sam ta i ta. TV Lica, kao sav normalan svet. Snežana Savić, subota u 14.05 na Prvom.